našim učenicima, zaposlenima, srećan dan škola, se izvinjamo, ovo su namestili ovako, jer su stali da ću ja kratko. Da pozdravim sve koji ste došli, hvala vam što ste došli da uričate ovaj dan. Prvenstveno htjela bih da se zahvalim našim dragim penzionerima koji svake godine dolaze ovde da nam uveličaju svojim prisustvom. Zatim predstavnike mesne zajednice, opštine, Zemun, zatim na dragi kolegi direktori iz zemunskih škola. Također da ne zaboravim i predstavnike savjeta roditelja, školskog odbora. Nadam se da nekog nisam izostavila. Nadam se da ćete uživati u ovoj divnoj predstavi koju su naši učenici i njihovi nastavnici pripremili. Tema je Nušićeva sećanja i mi smo onako gledali juče i bilo je divno. Nadam se da ćete i vi podeliti tako iskustvo. Hvala vam. U Švajcarsku.
тато волі да путуємо Італію. Кричіть, чи ми в Італію, Швайцарську зиму, не вранні. Айда, не спримайтеся, пакуйтеся. Живемо! Стойте! Поведіть і Марку, кому там, значи вона спала. Мама, оставить і мене, ето ти деться поїздаладу. Поведіть і Марку, кому там, іначе нечемо путувати. Айде, повар, не буй на похвалі, шайде, айде, айде! Ходим, речимо, куче власнику і кажемо, добадан нашна. Дошла сам до вас, молим, да вообразите сам платію Кирію. Тато, могу і доповедати як? Поведі, браті, до боми да доповедеш. Ili, odem recimo gospodinu ministru i kažemo... Tatice, mogu da ponesu mi moju lutku? Ponesi lutku i obruči. Sve ponesi, sve! I odem recimo gospodinu ministru i kažemo... Kaže mi čoveč još jedan put, je li ozbiljno da pakuj? Najozbiljnije pakuj! Šta? Sve što imam u kući, sve! I tvoj kaput? Moj nistina sav isce. Ali da ćemo ga u Italiji da se okupi. Ne može se krstiti, molim te, nego pakuj se. Vidjet će samo kako se može bez para putovati. I da odem recimo gospodinu ministru i kažem mu, dobar dan gospodine ministre. Došao sam da vas molim da u obrazi da se ja imam pune godine službe. Lepo u obrazi. Bilo bi to odlično. Aha, evo ih, idu putnici. Vrlo dobro, vrlo dobro. I znate, kao iz istinski putnici koji putuju Italiju i Švajcarsku. Dete, da se ozmemo mjesto, kao što vidite, ogromna je navala, a dug je put, pa moramo što pre da zauzmemo mjesto. Ajde, tako, da to sam ne postavimo. Ama ide čoveče Boži, ne taraj bar sam u komentiju. Pa zar nećemo distinski da putujemo? Pa nećemo da bome kada to neće, mama. Ajde, vola, mama! Ajde, ne hvali, deci, volju, sedimo. Evo ja ću ovdje krenati. Mi tu kobojagi. Kobojagi da bova? Kobojagi sam, ali će izgledati kaj od istinski. Vidjet ćete vi se. Dede, ubrazite sad svi da je voz krenuo. Svire ti tu. Ču, ču, ču! Sada pomažite, vičite kao ja. Trupa, trup, trupa, trup, trupa, trupa, trup. Trupa, trup, trupa, trup, trupa, trupa, trup. Stoj, sviraj! Ču, ču! E, deco, ovo je zemlja. Zemun leži na Dunavu i gleda u Beogradu. Zemun je grad koji se pre svjetskog rata bavila pregradnom pasošom, a posle svjetskog rata. To je varoš u kojoj stanuju one činovnici koji ne mogu da nađu kvartir u Beogradu. Voz polazi, sviraj! Ču, ču, ču! Trupa, trup, trupa, trup, trupa, trupa, trup. Stoj, sviraj! Ču, ču! E, deco, ovo je Vranje. Vranje je pre bilo na samoj granici države. A posle se povukla više u unutrašnjost. Vranje je čuveno po tome što je tu koštana ciganka pronašla Boru Stankovića književnika. To, voz polazi, sviraj! Ču, ču! Trupa, trup, trupa, trup, trupa, trupa, trup. Stoj, sviraj! Ču, ču! E, deco, ovo je Italija. Gledajte, deco, te lepote, divite se, uživajte. Italija je zemlja puna lepota, znamenitosti lepota. Stanovništvo Italije se najviše bavi sviranjem u mandolinu i žderanjem makarona. Klima je u Italiji promenljiva, a ta promenljivost zavisi od barometra. Eto, to je sve što treba da znate iz geografije Italije. Dakle, jeste li vidjeli Italiju? Jesmo! Voz polazi, sviraj! Ču, ču! Trupa, trup, trupa, trup, trupa, trupa, trup. Stoj, sviraj! Ču, ču! E, deco, ovo je Švajcarska, koja se inače u geografiji zove Mont Blanc. Stanovništvo Švajcarske se najviše bavi sviranjem, jodlovanjem i bušenjem rupa u siru, koji se zbog tih rupa zove švajcarski sir. Sem švajcarskog sira, stanovništvo Švajcarske se bavi još i proizvodnjom snega i glečera. To je sve što treba da znate iz geografije Švajcarske. A sad, pošto smo obišli Italiju i Švajcarsku i zemlju i Vranju, ajdemo dalje. Voz polazi, sviraj! Ču, ču! Trupa, trup, trupa, trup, trupa, trupa, trup. A gdje smo sada tada? Ovo je granica. A šta ovdje ima da se vidi? Na granici stanujem financiji, tu se vrši pregled stvari. A kako se to radi? Tako. Uđe jedan činovnik u standard i taj činovnik pita. Jesu li to vaše stvari? Ko to sada može biti? Pa to su valjda financije za pregled stvari. Nego uđi, nego uđi. Ulazi.
Vama imaju popisati stvari za dužbu preko mesečnog kirija, ostavljajući vam 15 dana za regulisanje duga. Poznato. Šta imate dakle za popis? Eto, ta dva kofra. Cela moja imovina. Koliko sam mogla za 20 godina službi u državi da stečem, nalazi se u ta dva kofra. Kući namještaj nije moj, jer držimo namještaj sad. Eto, ta dva kofra. To je sve naše imanje. Pošto smo znali da ćete vi doći, sve smo pripremili da vam bude pri ruci za popis. Hvala lepo. Na malo. Popisat ćemo ovako paušalno. Zabranjuje nam se dakle sve odelo, veši, svi ostali pokretni predmeti nađeni u kući. Sve modela koje nam s tim da ne smete to otuđiti. Stvari se ostavljaju vam na čuvanje i za 15 dana, ako ne regulišete dug za kiriju, izložit će se prodati. Mi smo svoju dužnost vršili. Hvala na predosrednosti. Na malo izvrši. Ko? Eto ti tvoje putovanje. Ako, pa ne smo i tu brigu svršili, platili smo kiriju. Jesu li to tata bili carinici? Jeste, dušo, to su bili carinici za pregled stvari. Hoćemo li dalje putovati? Pa hoćemo da bude. A ko je car, tata? Kuda? Pa, eto, deco, svršili smo putovanje. Ti si video Zemun, ti Vranju, ti Italiju, ti Švajcarsku. Mama je izlečila reumatizam, a ja sam platio kiriju. Sad smo svi zadovoljni i možemo se vratiti u otadbinu. U otadbinu, u otadbinu! Sviraj, sviraj, sviraj! Ču, ču! Trupa, trup, trupa, trup, trupa, trupa, trup. Thank you.
Sećam se jedne noći, dolazeći sa srpskom vojskom preko Albanije, zaspao sam ono u snegu i ledu, sanjao da je on stratio. Sve mi dao da opet zaspim. Isti sam. Godine su mi stigli. Evo, već je 1938. Ne znam hoću li stići da završim komediju koju sam počeo ili će me smrt preteći. Naslov ove komedije ili tragedije koje tako doživite biće vlast. I opet jedno te isto. Zar nisi već dovoljno pisao vlast? I o tome, kako vlast utiče na ljude i obrnuto? Pa nisam. I o kakvoj tragediji sada govoriš? A, da, sećam se. Ovo su tvoje reči. Nije to paradoksalna tvrdnja ako se kaže da se tragedija jače ispoljava u okviru smešnog. Onako, kao što je mrka fotografija, plastičnija u svetlom ramu. Samo poslušaj kako sam to zamislio. Videli šta? Njega, to su, njega jest, videli šta je vlast. Vidim, ali samo nešto ne razumem. Gledam te, to ne razumem. Prijatelj, šta ti bi, ti si ti, onoliko klanjaš tvojom rođenom zetu? Ne klanjam se ja zetu, šta imam zetu da se klanjam? Ali vlast je, brate, i ti misliš da ja hoću se klanjati? Ne, brate, nego tako, kad najđe vlast, a mene nešto štrecne, i sama mi se leđa previše. Svakoga po nešto štrecne. Tebe, na primer, štrecne kad ti neko pomene 100.000 dinara, jel? Pa, štrecne? Eto vidiš, tako mene štrecne u kičku, čim se pomene vlast. A, jesi li ga video? A, kako ume da bude vlast? Isprsio se kao da je general, a nije to ozno. Rekli smo ti, vidiš, svi mi u familiji po muškoj vlasti. I kako zvanično govori? Svi sine, u tome se vidiš i sa svoje vlasti. Da umeš svi sine govoriti, da bi ovi dole videli koliko su niši. Kako to svi sine, to ne razum. E pa vidiš, ti i ja smo ravni. Ne možeš li ti meni, ni ja tebi svi sine govoriti. Ali, popri se, molim. Mama. Popri se. Osjećaš li sad da si više od mene? Pa osjećam. To ti je, recimo, prvi stežan glas. Sreski načelnik ili predstavnik opštine u Sreskoj varoši ili tako nešto. Ja ste dom, ja sam narod, a ti si više ne. Ti si, recimo, državna vlaka. Vidiš li preko moje glave? Vidim. E pa to i. Vlas treba da gada narodu preko glave. A sad, popni se na ovu stolicu. No čoveče Boži, gde ću ja? Penji se, molite, penji se. Osjećaš se sad da si još na većoj visini? Osjećam. To ti je, recimo, visina okružnog načelnika ili narodnog poslanika. Ja, narod, gledam tebe u trgu, a ti mene? U tebe. Tako je. Ali sad, prijatelju moju, sad tek imaš da vidiš. Što sad, pobogu, brate? Sad ćeš tek da vidiš šta to znači svi sine govoriti. Ajde, ajde, popni se na stup. Ama nemoj pobogu, čoveče. Ništa, ovo ti ne vredi bez ovog, jer to je, vidiš, ministarska visina. Treba da vidiš kako se s te visine gleda. Ne treba mi, šta će mi to? Prenosi kad ti kažem, nije to ništa. Samo zakorači, ako hoćeš pravilno da zvaniš. Hajde, hajde. O, brate! E, prijatelj, šta vidiš sad? Ne vidim ništa. Tako što ti daš? A, s te visine ne vidi ništa. Vidiš li narod, odnosno mene? A vidim te onako ispod oka. Pravo, izgledaš mi malo. To ješ onako kad uspravo stoji. A kad me ono, ti kažeš, žacim kišbu pa se pograbim. Ha, izgledaš mi još manje. A ja vidiš, kad gledam tebe, ne vidim ti glav, jer si na preveliku visini. Zato se narodu i čini da vlasti nemaju glav, jer je David. Mora da sviđem ja, ti se slavno vidim glavi. Hoće i to, na ministarskoj visini hoće koji put da se zavrti u glavi. Ja sam na visini! A ja ipak mislim da je sve ovo nekako već vidjeti. Samo još da se pojave žene,
lepa, proste i neobrazovane. Zahvaljujući položajima svojih muževa, misle da imaju i ugled, privilegije, a naravno i bogatstvo. Mada, da znaš, i ne misle one pogrešno, jer zaista jeste tako. E, kad se setim, kako je bila gledana ona moja ministra. A, da li se setiš možda i glumice Ljubinke Bobić? Pa setim se. Voj, voj, šaking! Šta je za Boga? Nemoguće, nemoguće je gospođe raditi s ovim čovekom. To je tako nevaspitano i bezobrazno delište. Naprosto ne mogu više da ponesem. Ali šta je za Boga? Izvolite, pitajte ga. Meni je odvratno da vam kažem šta je te čovek kada da kaže. Govori, šta si joj kazao? Pa ništa. No, to već prolazi sve granice. Ne bih nikad inače, ali moram reći. Zamislite, opsovao mi mater. Nesrećni sine, pa zar učiteljici engleskog jezika da psuješ mater? Pa nisam. Jesi, nesrećni se, jesi. Ubio se Bog da te ne ubi. Što da je psuješ mater? Zar ona tebe da uči i vas pitao? A ti njoj da psuješ mater. Zašto? Kaži mi zašto. Pa kad ona mene tera da 10 puta izgovorim resuslesation. Pa izgovorim. Ajde izgovorim, neko ona kaže 10 puta turi buri valju bola, turi bura niti, turi buri valju niti bola, turi bura. Ako to kaže 10 puta, turcu i majku i oca. Buj! Maš, toko je! Zar je za tebe vaspitanje? I ja i ova sirota hoću da nauči engleski. Da se druži sa decom engleskog konzula. A kakav je, mogao bi opsovati oca i samom engleskom konzulu. Maš, pitaj me jedna puća ispročio. Zar sam ja luda krha milice s tim dvojim engleskim jezikom? Izvinite, gospođice, dođite mi na opas. Ah, nemoguće je raditi sa tim čovekom. Ama dođite mi samo, a taj čovek će dobiti svoje. Ajde, službenica. Šta si uradio, crne sine? Govori, šta si uradio? Pa ništa. Kako ništa? Kad si razbio nos sinu engleskog konzula. Ja idem što mu razbi nos, naposledku. Omakne se pesica. Pa desi se. Ali što mu opsuva oca? I on je me... Nije istina, ne ume on to. On je vaspitano dete. Opsuva mi. Ja mu lepo kažem. Skloni mi se s puta ili ću da te haknu. Ali meni all right. All right na engleskom jeziku znači rimsuj oca. Jesi, ja sam to učio lekciju. Pa kad je on tebi kazao all right, što nisi i ti njemu kazao all right? Pa ne bi me razumeo, a posle ne bi me da. Evo ja njemu sasvim učitivo kažem. Kuš, svinjo, jedno. On meni opet ovo. I nisam onda više mogu da se uzdržim i haknem ga po nosu i opcijem, ja nijem vlast. Nesrećni sine, znaš li ti da je to engleski otac? Nije to naš otac, pa da ga psuje ko stigne, to je engleski otac. Juju, gospoda, šta će ja se? Vodi mi gamka ispred očiju, jer ću ga ščupati kao pila, vodi ga ispred očiju. Alo, centrala, molim ministarstvo spoljnih poslova. Je li to ministarstvo spoljnih poslova? Molim da se na telefon pozove gospodin Ninković, sekretar. To ste vi, gospodin Ninkoviću? E, pa potpisano. Pa, čestitam na unapređenju. Vidite, dakle, to sam odlučala reći. Ali moram vam reći, nije išlo glatko. Bunio se vaš ministar. Kaže, dobili ste klasu pre 3 meseca. Ali ja sam navarala, nisam mu nikako dala mira, te sam natjerala i mog muža, gdje ga i on okupio. Da, da, i on ga okupio. Nego, znate šta, nešto sam drugo htjela da vam kažem. Ovaj moj sin, gimnazista Raka, bio danas na igrištu sa decom engleskog konja. Ja sam ga naročito poslala, jer znate, on sada pripada tome društvu. Pa da, zamislite. Razbio je nos sinu engleskog konzula i opsovom oca. Pa, uviđam ja da je to veoma nezgodno. Ali šta ću, ne mogu iz ove kože. Te kako kazniti? Neću ga kazniti, nego ću ga isprebijati.
A meni je glavno da se stvar zataška kod engleskog konzula. Da se ova ne ljudi. Pa šta drugo mogu da vam kažem? Ja mislim da on pametan čovjek. Neće dozvoliti da se dve države savlade zbog jednog nosa. A to što mu apsu oca kaže da to kod nas ne znači ništa ružno. To je kao kad bi se engleski kazalo dobar dan. Šta više, kažete to narodni običaj da psujemo oca i jednom drugome. Pa da bome. Vi to meni svršite i javite kako se završili. Kako, mali? Papa? Pa sada vi meni svršite, nek vam bude papa. Doviđenja. Ima je još obrazovanih žena u tvojim pomenima. A prva beše narodni poslanik. Zar ne? Tako je. Bilo je i tu zanimljivih klikova. Bilo je i tu borbe za vlast. Znaš, majka, pravo da ti kažem, sve me nešto strah od tih izbora. Pa što? Pa da se nešto ne pokvari. Pa on, ako ćemo pravo, on bi trebao da popusti, mlađi je. Pa nema tu što da se popusti. Ko dobije više glasova, ta je poslan. Znam, ali vidiš, ako ćemo onako familijerno, pravo bi bilo, ja i tvoj otac idemo sad kao poslanici u Beograd, a vas dvoje, mlađi ste, imate vremena. Pa to sve zavisi ko ima poverenje narodu. A on ga bojagi ima. Pa ima. Čuti, bogati, uhvatio se s koje kakvima. A već otac. Šta otac? On se ko bojagi s boljima uhvatio. Ju, još ćeš početi protiv rođenog oca da govoriš. Neću, ali što je pravo, pravo. Eto, da se otac nije uhvatio i sa onim sretom, a cijela da varoš i ceo okrug zna ko je i kakav je. I cijela varoš i ceo okrug da zna. A ti ne moraš da znaš, niti se to tebe tiče. Gletinje, nemoj da misliš, ako smo pristali da te damo, da smo te upisali i u njegovu partiju. A od kad si ti to u očevoj partiji? Pa kad sam se udala, sinko. E pa ja, od kad sam se isprosila? Prvo i prvo, ako si se isprosila, on ti još nije muž. A drugo, i da ti je muž, ne bi mu tvoja odbrana ništa pomogla da bude poslanik. Pa bit će on poslanik i bez moje odbrane. E, ko ti to kažem? Ja kažem. Od njega si valjda čula. Pa od njega. A ja sam, vidiš, od Jevrema čula da on neće biti poslanik i da se babadava bakće i lomin.